Ljudi, jeste li čuli šta priča ne čudne kaludje? Šta priča? Zaluđuju nam decu. Šta ću bedna kuću? Može Bog maru. Bog ti pomoga. Bog ti pomoga da dogodim. Ovo da nam hoće Bog pomoći ova luda vremena. Koje te nevolja snašla? Jesi tako uzrujena? Dede, kaži, možda možemo što toga ću pomoći. Pa kako koja nevolja? Zar niste čuli? Sada Sava pripavio da ovaj naš neječi da im može otvoriti četvore oči. Četvore oči? Da, da, tako im govori. A deca ko deca trče za njim, slušaju, onda dođu nama kući pa kidišu. Hoćemo i mi četvore oči, hoćemo i mi četvore oči. Šta pričaš, Maro? Kakve četvore oči? Pitaj ja Vusijenu glavu, kakve četvore oči? Veruješ li ti u to, Rade? Ali zašto ne bih verovao? Otac Sava je dobar juče. Daj vam orah i suve šljive, tatoši vas i mazi i pazi. Nije tako, majko. Priča nam lepe priče i starine, Milina ga je slušati. Milina ga je slušati i tako pecala ukolo. Svi vele da ga je Milina slušati. Četvore oči. Idi, dete, s milim Bogom. Pa ko može poverovati u to? Mogu ja. Jel vidiš ko ste, brate? On veruje. A što je pisano, treba slušati roditelja, pa to ništa. Ni otac Sava nije poslušao roditelje, već je tajno pobegao na Svetu Goru. E, moj sinko, svašta se priča i pripoveda narod. A jedan je otac Sava. I samo je njemu Bog dao da ode u manastir. A tebi bi bilo bolje da uzmeš grabulju u šaki. Vlasti ću ja jorati, kopati, sejati i grabuljati. Pomagat ću roditeljima u svemu. Ali samo želim da imam četvore oči. Ti si mali i ne znaš šta je za tebe najbolje. Pa kada bi deca to znala, ne bi im bili potrebni roditelji. Dosta je prazne priče. Možemo mi ovako do sutra. Nego put po noge, Maro. Pa kod oca Save, on jedini može razrešiti ovo čudo. Dobro, kažeš Kosta. Hajdemo, Radane. Gospod Bog poslao. Hajde, Maro, ne čekaj. Priupitaj da oca. Oprosti.
pusti oče Savo, moram nešto da te pitam. Pitaj, mano. Ko pita, ne skica. U narodu se priča kako ti daješ 10 četvora. Ne dajem ja, mano, nego daj otac naš nebes. A ja u tome samo pomoć. A kako to može biti, oče Savo? Vidjet ćeš. Odvedi dete samo u onu belu kuću na brdu koja se zove škola. I ostavi ga tamo godinu dana. Godinu dana? A ko će ovce da čuva? Pa ko će na njivi da radi? Ko će krave da vodi na pašu? Ko će ako ostali nejači da mi pomoći? E pa sad ti odluči, Maro. Ja ti rekao. Majko, molim te, odvedi me u školu. A kad se vratim, sve ću da ti pomožem i više nego do sad. Molim te, majko, da ja dobijem 4 oči. Dobro. Ako toliko želiš i ako otac Sava kaže da će samo dobiti 4 oči, odišću te. Blagoslovi ga, majka Maro. Tvoj majčinski blagoslov veliki je pred Bogom. Tako će mu Gospod predati ono što traži. Neka te Gospod blagoslovi, čedo moja Radane, i neka ti podari što od njega ištaš. Na spasenje. Godina, kod lano dan. Eto, vrati se i mani na Radani školu. Pomoć Bog, Maro. Kuci se opet za put. Šta da ti kažem, Kosta? Dođe dete iz škole, a ja neuka, pa sve zagadam da su ti drugi oči. Samo što nas lepe pogledajući, a ono nikakva razlika. Pravda ti kažem, mnogo sam se naljutila. Evo uzak dete za ruku pa kod papa. Da ga priupitam što obeća pa se ne ispuni. Ja ću s tobom, Maro. Baš me zanima šta će otac Savo da uoče Savo. Bog vam pomogao. Koja im dobro. Oče Savo, poslušala sam te i poslala sam dete u školu. Prošlo je i godinu dana, ali on opet ima samo 2 oka. Polako, Maro, ne žuri. Reci ti meni šta vidiš u ovom.
Šta ima da vidi nekakve šarice, crtice, kružići, tačkice? Sam me krki kada hoću. A šta ti ovde vidiš, čado moje? Ko čini krivo siromahu da umnoži svoje i ko daje bogatome, zacijelo će osiromašiti, ne pomiči stare međe i ne stupaj na njivu siročadi, ko nema vlasti nad duhom svojim, on je grad razvaljen bez zidova. Odakle za sada bi u glavu dođe, sin? Tako ovde piše, majko. Tako piše! Zato nisu same crtice, kružići, tačkice, krhki i garakonđole. To su slova, majko. Slova! A kako ti znaš da znači ta slova? Zna, jer u školi dobioš jedne oči. A bili nama Radane čito malo iz te knjige? Rado ću vam čitati. Ali moram prvo majci da pomognem u kolaca. Dođite do oči. Sašćemo pored vatre pa ću vam čitati do mile volje. Ajde, uzdravlje do večeras. Ajmo, braćo, da posao dovršimo. Da se i mi napadamo tog čuda gde on dobi četvore oči. Hajde!
dođe se dobri ljudi da te poslušaju. Ono ću vam ispričati za našeg oca Savu. Kako je ne samo meni, nego i drugima pomogao. Neki dečak iz okoline Studenice, koji je jednog dana poštom došao u manastir, zateče Savu nad knjigom. Iznenadi se, jer je prvi put video knjigu i čoveka koji čita. Šta to činiš, poštovani oče, upita dečak. Čitam knjigu, odgovori mu Sava. A zar se te crtice i šare mogu razumeti? Mogu, ako to čovjek želi, ako se potrudi. Odgovori Sava ljubazno i sa naklonošću prema dečaku. I ja bih volao da umem da čitam knjigu, reče dečak. E onda ću te ja tome naučiti, reče Sava na veliko dečakovo iznenađenje. Posle Sava ovom dečaku, kao i još neke, uče da pišu i da čitaju. Neki od njih su ostali u manastiru, a drugi postali dvorjani u službi velikog župana. E, moj sinko, lepo ti nama zboriš. A šta ste vi još u toj vašoj školi? Učili smo strinko kostri i priče pesme. Deke i bake, što praznikom cupkaju unuke i liste u starinske čitaju.
i da nije svrstan među svece, po njemu bi sada rasla tuga. I sada bi bila pesma dece, i sada bi bio školska slava. Precvjetaše sve tikve i pece, podiže se magla zaborava, dočeka smo drugčije mesece i vrati nam se Sveti Sava, da nam bude pesma, da nam bude školska slava. Poslušajte mene, strahu Gospodnjem naučit ću vas.
Pokazat ću vam kako raditi treba i u čemu je propast, u čemu je spas. Dođite složno, zagrljeni bratski, da sloga vlada i sreće je tu, pobjeda vazda, pratit će vam stope, budite od samog poštovali mil. Dođite bliže, da vas naučim, nauke svete da poznate moć, jer s njome samo, kroz zamrku tamu, do stare slave opet ćete doći. Ko uči, taj će večno srećen biti, taj neće znati šta je tuga, jad, ko u starosti uživati želi, taj učit mora dok je još te mlad. Radite vazda i složno i mudro, neka nam srećan bude srpski rod. Pa, vi ćete sami i potomci vaši, vašega truda uživati plod.